Na dečijem odeljenju opšte bolnice Pirot povodom obeležavanja dečije nedelje, devetoro mališana dobilo je simbolične i kreativne poklone. Uvek nam je drago dolazak i svi ni pokloni koje deca na odeljenju dobiju, ali je mnogo važnija stalna saradnja kako sa gradom Pirotom, tako sa društvom za zaštitu dece, tako da je stvarno lepo svaki godine kada dođu. Nije stvar samo u poklonima, kažem, mnogo više u tom druženju, u shvatanju i grada Pirota o potrebi dečijeg odeljenja i uopšte o našem potomstvu o kome toliko pričamo, ali se ponekad malo ipak sve to zanemaruje. U okviru projekta Udruženje prijatelji dece, koji je realizovan preko lokalnog akcionog plana za decu, opremljena je jedna dečija soba na hirurgiji. Tradicionalno posećujemo u okviru dečije nedelje dečije odeljenje i to je jedna prilika da se ukaže da su sva deca ravnopravna i da imaju ista prava, ali takođe eto, možda jedna prilika da se ukaže na potrebe dece koja imaju zdravstvene probleme, da kažemo u toku dečije nedelje. Opremili smo jednu sobu na hirurgiji, to je dečiji putak na hirurgiji. Sredstva su preko MPA projekta dobivene. Sa decom sa ovog odeljenja družili su se i predstavnici predškolske ustanove Čika Jova Zmaj i tom prilikom uručili im poklone. Za ovaj dan i za ovu posetu zajedno sa našom lokalnom samoupravom i prijateljima dece, mi smo danas u poseti našoj bolničkoj grupi. Naše dece i predškolske ustanove naravno su pripremili materijal za rad, to su slikovnice, časopisi, razne boje, sve što je njima bilo potrebno. Pre nego što smo došli, mi smo pričali sa našom gospodačicom šta je potrebno deci, ali važno je dobiti neki veliki broj dece, što je najvažnije, mali je broj dece, preškolske dece čak i nema, vidim samo jedno dete, većinom su školska, ali ja im želim da uopšte ne dolaze ovde i da nemamo dece na ovom odeljenju. Inače vidim da su zadovoljni, da su dobili poklone. Grad Pirot je u saradnji sa Centrom za socijalni rad preko projekta prekogranične saradnje vrednosti 260.000 evra od 2016. do 2018. godine uložio u opremanje dečijeg i odeljenja za ginekologiju. Nam je veliko zadovoljstvo da možemo da popričamo sa dečicom i naravno da im poželimo što brži oporavak i povratak porodici i njihovim prijateljima. Htjela bih samo da dodam još da grad Pirot godinama unazad, dakle, ulaže sredstva za nabavku aparata, opremanje doma zdravlja, ali se trudimo da naravno pomognemo i opštu bolnicu u okviru naših mogućnosti. U okviru budžetske linije izdvajamo 1.600.000 dinara za pomoć deci u lečenju. Dakle, koja nisu u sistemu zdravstvene osiguranja, mi na taj način se trudimo da im pomognemo i da im, da kažemo, omogućimo da što brže ostane. Ovo je jedna aktivnost u nizu koja se realizuje povodom Dečije nedelje, traje do 11. oktobra.